16:55, dobroveče vam želim iz studija televizije Efimija, uživo emisija Kruševac Realno. Trenutna temperatura u našem gradu je 4 stepena i ovu emisiju odmah da krenemo od toga, pogledajte šta ćete u narednih sat vremena videti. Nacionalna služba za zapošljavanje raspisala 8 programa mera aktivne politike zapošljavanja. O ciljevima i zadacima projekta Imam diplomu i slobodan sam za emisiju Kruševac Realno govore koordinatori projekta. Za 2 dana 2 donacije. Farmer iz Sebečevca pomogao porodici sa Kosova i Metohije, Televizija Plus donirala dušeke Kruševačkom porodilištu. E da, to je to. U narednih sat vremena čućete detaljnije, dakle, o ovim temama. A kao što sam rekla, temperatura u Kruševcu je 4 stepena, pa ako možemo odmah da idemo slikom da vidite kako je Carski grad izgledao danas nešto oko podneva. Inače, meteorolozi, kao što ste već i čuli, najavljuju hladniji talas već od nedelje. Temperatura još sutra do 8 stepeni, bit će promenljivo oblačno i suvo vreme. Dakle, ako možemo slikom, kolega... Dakle, snimci zabeleženi danas oko naše kamere negde između 12 i pola 1, tada je temperatura izmerena u Kruševcu negde oko 8 stepeni, s tim što je duvao vetar pa je samim tim stvarao subjektivni osjećaj da je temperatura ispod nule, ali nije bilo tako. U našu, dakle, informativnu redakciju stiglo je i detaljnije vreme ili ti detaljnija vremenska prognoza, gde kažu da će u periodu od 26. februara do 4. marta u celoj Srbiji ima izgleda da će srednje nedeljne temperature vazduha biti za 6 do 10 stepeni ispod nule, dok će padavine biti iznad višegodišnjeg proseka. Drugim rečima, u celoj Srbiji se prognozira veoma hladno i vlažno vreme za ovo doba godine. Krajem nedelje očekuje se blagi porast temperature, a što se sledeće nedelje tiče i ovog hladnog talasa, jutarnja temperatura kreteće se od minus 13 do minus 10 na planinama i do minus 19, pa čak i niže, a maksimalna dnevna od minus 4 do minus 2 stepena. Gledano u celini, u celoj Srbiji tokom marta meseca prognozira se malo blaže vreme i prosečno vlažno za ovo doba godine. Pa dobro, ako već najavljuju i taj hladni talas koji će potrajati možda 4-5 dana, ako uporedimo januar mesec prošle godine i ovaj, dakle i one minuse gde je temperatura dostizala i do minus 20 stepeni, ako se sećate prošle godine u januaru mesecu. Ovaj januar nam je nekako prošao, pa možemo slobodno tako da kažemo da su tu neke prošle temperatura. Pa sećate se samo kako je bilo na sam dan Božića, gde je temperatura Kruševca zabeležena i do 18 stepeni. Ono što vam negde dugujem, a to je da vam kažem i obaveštenje iz javnog preduzeća Putevi Srbije. Dakle, javno preduzeće Putevi Srbije apeluju da svi učesnici u saobraćaju budu posebno oprezni prilikom vožnje i prilagode brzinu kretanja uslovima na putu, jer se, kao što smo već i rekli, prema prognozama Republičkog hidrometeorološkog zavoda očekuju i snežne padavine. Ono što vam negde dugujem, a to je da Kruševački vodovod, to jest na sajtu Kruševačkog vodovoda, apeluju da adekvatno zaštitite vodomere ukoliko dođe do ekstremno niskih temperatura. Mislim da neće doći do to, obzirom da su negde najavili maksimalnu dnevnu od minus 4 do minus 2 stepena, ali ću vam pročitati to saopštenje, dakle, iz gradskog vodovoda. Naime, tokom zimskog perioda dolazi do pada temperature, što je logično i prirodno, pa se zato preporučuje adekvatna zaštita vodomera. Do smrzavanja vodomera dolazi zbog tehničkih neispravnih priključaka, odnosno skloništa, šahta i nebrige korisnika, što se pokazalo u praksi, kako oni kažu, u prethodnim godinama kao jedan od značajnih problema tokom zimskog perioda. Ono što trebate svakako da znate, a to je da je obaveza javnog preduzeća Vodovod Kruševac održavanje priključne vodovodne cevi do vodomera, kako oni to vole da kažu, sa ulične strane gledano, a obaveza potrošača je da brine o delu ključnog priključka i za vodomera i da održava vodomerni šaht čistim i dostupnim za očitavanje. Ovo se naravno odnosi na korisnike. Ako je vodomer postavljen na mestima izloženim negativnim temperaturama, kao što su garaže, podrumi i dvorišta, u slučaju ekstremno niskih temperatura, što opet kažem, ne verujem da će do toga doći, ali nije na odmet poslušati, vodomer treba zaštititi nekim materijalom. Eto, to je za ovaj prvi deo. Ako možemo sada da pustimo jednu sekundu, toliko da vas podsjetimo šta gledate, pa onda nastavljamo dalje. Dakle,
Dakle, Kruševac realno utorkom i četvrtkom na kanalu televizije Fimija uživo, naravno, iz našeg studija. Ono što je posebno važno, a tiče se za sva nezaposlena lica. Naime, juče je održana konferencija za novinare u Nacionalnoj službi za zapošljavanje u Kruševačkoj filijali, gde su podsjetili da su 14. februara raspisani javni pozivi za nezaposlena lica. Ako možemo da pustimo snimke sa jučerašnje konferencije za novinare, a ja ću vam reći da su u pitanju 8 programa za, dakle, nezaposlena lica. Prvi, jedan od njih je subvencija za samozapošljavanje. Javni poziv otvoren je do 16. aprila ove godine. Namenjen je nezaposlenima koji imaju završenu obuku za započinjanje sopstvenog biznisa. Zatim, sprovođenje javnih radova. Javni poziv je otvoren do 2. aprila. Zatim, subvencije poslodavcima za zapošljavanje nezaposlenih lica iz kategorije teže zapošljivih na novo otvorenim radnim mestima. Program sticanja praktičnih znanja, zatim program stručne prakse, program obuke na zahtev poslodavaca, subvencija zarada za osobe sa invaliditetom bez radnog iskustva i refundacija troškova podrške osobama sa invaliditetom koji se zapošljavaju. Upravo vidite snimke sa jučerašnje konferencije za novinare u nacionalnoj službi. Još jednom je sa ove konferencije upućen apel svim nezaposlenim licima da budu uporni, da se više informišu kako putem medija, tako i u nacionalnoj službi za zapošljavanje u našoj kruševačkoj filijali ili putem sajta ove institucije. Dakle, ono što je još negde važno takođe za nezaposlena lica, a to je da je Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava da će preko poštanske štedionice izvršiti isplatu redovne novčane naknade nezaposlenim licima za mesec januar 2018. godine. Dakle, isplata se vrši sutra, 23. februara, a da će privremenu novčanu naknadu za januar 2018. za lica koja žive na i izvan teritorije AP Kosova i Metohije isplata početi u subotu 24. 2. Dakle, za nezaposlena lica počinju sutra, a za lica koje žive na izvan teritorije AP Kosova i Metohije, isplata počinje u subotu 24. februara tekuće godine. Dakle, vidjeli smo te snimke. Možemo sada da se vratimo. Dakle, Kruševac realno u okviru ove emisije, čuli ste negde u najavi da ćemo razgovarati o projektu koji je pokrenula opština Varvarin, koja nosi naziv Imam diplomu i slobodan sam. Možemo da pogledamo prilog kao uvod u ono o čemu ćemo mi večeras da razgovaramo sa našim gostima. Projekat Imam diplomu i slobodan sam je drugi projekat za koji je opština Varvarin dobila direktnu donaciju od Evropske unije. Projekat je nastao kao odraz realne potrebe opštine Varvarin da radi na problemu ranog napuštanja obrazovanja i izlaska iz sistema obrazovanja, stavljajući na taj način decu i mlade u prioritete lokalne zajednice, kako je definisano u strategiji socijalne zaštite opštine Varvarin. Kako sredstva iz lokalnog budžeta nisu dovoljna da zadovolje sve potrebe lokalne zajednice, lokalna samouprava odlučila je da poboljša postojeće i uvede nove pristupe ovom problemu kroz razvojne projekte uz pomoć donatorskih fondova. Stvaranjem institucionalnog i normativnog okvira za suočavanje sa ovim problemom i realizacijom prvog godišnjeg akcijnog plana, opština će pokrenuti jedan neprekidni niz provođenja mera, prevencije, intervencije i kompenzacionih međusektorskih mera. Rano napuštanje škole i odustajanje od formalnog obrazovnog sistema predstavlja problem sa kojim se suočavaju mnoge države u svetu, uključujući i Srbiju. Iako je ovaj problem bio prepoznatljiv, država je pre samo nekoliko godina postala svesna njegovog obima i značaja, pa on još uvek nije sistematski istražen kod nas. Posledice ranog napuštanja škole i odustajanje od formalnog obrazovnog sistema su evidentne na nekoliko nivoa. Na individualnom nivou, frustracije, društvena marginalizacija, suočavanje sa poslovima u sivoj zoni, bez zdravstvenog i penziono-invalidskog osiguranja, sa smanjenom mogućnošću za stalnim zaposlenjem, povećanom zavisnošću od socijalne zaštite itd. Na socijalnom nivou, nizak obrazovni nivo populacije, visoka stopa nezaposlenosti, velika budžetska izdvajanja za socijalnu pomoć, povećanje delikventnog ponašanja. I na ekonomskom nivou, slab ekonomski napredak i rast privrede.
Ovaj projekat predviđa sprovođenje niza aktivnosti, od kojih mnogi od njih imaju inovativni karakter. U slučaju uspešne realizacije ovog projekta, on će poslužiti kao primjer dobre prakse za ustanove koje se bave ovim problemom, kao i za druge gradove i opštine u Srbiji, koje tek treba da se sistemski suoče sa ovim problemom. Cilj projekta je obezbeđenje svih neophodnih institucionalnih i normativnih uslova za međusektorsko suočavanje sa problemom ranog napuštanja škole i odustajanja od formalnog obrazovanja i realizacija prvog godišnjeg akcionog plana za suočavanje sa problemom ranog napuštanja škole. Projekat Imam diplomu i slobodan sam realizuju u partnerstvu opština Varvarin i Udruženje samohranih majki Knjeginja Milica Kruševac. Vrednost projekta iznosi 181.459 evra, od čega je donacija Evropske unije 161.262 evra. O kakvom je projektu, zapravo čuli ste i vidjeli o kakvom je projektu reč, Imam diplomu i slobodan sam, pokrenula je opština Varvarin. O tome pričam sa mojim večerašnjim gostima. U pitanju je Marija Vesligaj i Bratislav Tašić. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Odmah da pitam, jel možemo na ti? Naravno. Hvala puno, nadam se da vam nije bilo hladno doći do nas, obzirom da ste čuli za ovaj hladni talas. Jel vam ovde prijatno? Da, nama jeste i ovo i meni je zadovoljstvo da sam večeras gost ovde i da mogu da pozdravim vas i gledaoce vaše televizije. Malo čas sam i saznala da ste prvi put gost naše televizije. Da, tako je, ali verujem da ćemo imati dobru saradnju u budućnosti, pogotovo što je projekat o kojem večeras govorimo u toku i da ćemo imati što zanimljivog za vaše gledaoce, tako da verujem da ćemo se viđati češće. E pa, o tome smo dakle i želeli da razgovaramo sa vama. Projekat nosi naziv Imam diplomu i slobodan sam. Moram da priznam, vrlo interesantan naziv. Šta konkretno on znači? Naziv kao naziv. Da. Pa, projekat se konkretno bavi prevencijom ranog napuštanja obrazovanja i izlaska iz sistema obrazovanja, gde smo i sam nazivom, imenom znači projekta, hteli da skrenemo pažnju svim akterima koji učestvuju aktivno u ovom projektu, samim, znači nazivom, čime se on bavi. Da ne bi bilo ovako neke dileme, bavi se decom, najviše kao nekim, kao nekoj krajnji, koji su krajnja ciljna grupa, tako da, u stvari, ta njihova diploma zaista njima donosi neku vrstu slobode. Ono što trebamo negde na početku da kažemo, da je projekat, odnosno realizacija projekta počela relativno skoro, u decembru mesecu, je li tako? Ugovor sa Evropskom unijom je potpisan u junu, a te neke glavne aktivnosti koje su interesantne za javnost su krenule u decembru. Dobro, možemo da kažemo odmah da krenemo od toga, dakle, ne moramo ko finansira, to je sada možda i ne toliko bitna stvar koliko i sama suština projekta. Reći ćemo, rekli smo kada je pokrenut projekat, ali koji je glavni, dakle, šta je suština projekta, koji je glavni cilj? Pa, ovako, ja bih posle morala ipak da promenim ko je kofinansira. Naša opština Varvarin je u ovom projektu videla jednu jako dobru mogućnost da našim najmlađim građanima, učenicima naših osnovnih škola i naše srednje škole skrene pažnju na značaj obrazovanja i da je to danas, kad se nalazimo na, tako da kažem, prvoj četvrtini 21. veka, jako značajna kategorija za živote svih ljudi, pogotovo mladih ljudi, da treba da shvate da je u stvari proces obrazovanja jedan dugotrajan proces koji traje tokom čitavog života i da danas ne možete da kažete da ste vi nešto naučili i da će vam to trajati do kraja života, već da ćete morati da se tim procesom bavite tokom čitavog radnog veka. A posebno što smo na različite načine utvrdili da postoje problemi, da dolazi, naročito kod učenika osnovne škole u pojedinim slučajevima, da dolazi do prekida školovanja ili, na primjer, u toku srednjoškolskog obrazovanja, pa je ovaj projekat imao za cilj i da upravo takve slučajeve predupredi, odnosno da na različite načine pomogne učenicima da se odluče da ipak nastave proces obrazovanja, imajući u vidu značaj obrazovanja i imajući u vidu da će im to sigurno u mnogome koristiti u budućnosti, jer sigurno da ovo vreme koje je pred nama neće moći da, mnogo će lakše podneti i mnogo će se lakše snaći ljudi koji imaju obrazovanje.
Da. A po nekom vašem mišljenju, izvinite ako sam vas prekinula, zašto se to dešava? Zašto se mladi tako rano odlučuju, ako tako uopšte mogu da kažem, o napuštanju obrazovanja? Mislim, ono, završe osnovnu školu i što se obrazovanja tiče, tu se cela priča završava. Dakle, vidite, problem ranog napuštanja obrazovanja, izlaski sistema obrazovanja je problem svih zemalja, ne samo u našem okruženju, cele Evrope, pa i Srbije, pa i ovog regiona. Problem, znači, ako je tako gledamo, ne može da se veže samo za društvene okolnosti u kojem se nalazi, na primjer, danas naše društvo, za finansijsku situaciju, za određene socijalne probleme. Taj problem je karakterističan i specifičan za svako okruženje. Baš ovaj projekat se konkretno tim bavi, s obzirom da je u Srbiji tek skoro, znači, bačen akcenat, znači, na taj problem, znači, tek su se skoro i ministarstva i određene strategije naše upustile u razmatranje tog problema, čak postoje sad već i neki novi, sveži priručnici. Ovaj projekat je i namenjen detekciji rizika i razloga. I tim smo se bavili, evo ovih, ja da kažem, 6-7 meseci. Sad je sprovedeno i mapiranje koji će tačno i dati rizike da bi na osnovu tih rizika mi mogli da se borimo sa tim problemima koji postoje na terenu pruženjem određenih mera. Evropska unija, kada je rešila da u Varvarinu finansira ovaj problem, prvenstveno je imala na umu da jedan deo koji možda nije interesantan za publiku i za javnost, a to je hvatanje u koštac, znači, sa svi tim nekim našim zakonskim normativima, pravilnicima. Škole imaju svoje školske planove, razvojne planove, zatim određene, svako selo u Varvarinu, znači u opštini Varvarin, ima određenu specifičnu demografsku strukturu, to najbolji tačni zna, pa specifičan položaj seli se, tako da je u okviru projekta predviđeno i to je jedno istraživanje koje će nam dati tačne rezultate, to jest tačno mapiranje rizika i donošenje zaključka kojim ćemo se, znači, tim merama boriti, to jest na koji način ćemo voditi tu prevenciju u opštini Varvarin. Ja moram samo da naglasim da ovo nije prvi projekat opštine Varvarin koji se direktno finansira iz sredstava Evropske unije. Opština Varvarin, mislim, malo sad pravim degresiju, ali mislim da je važno, opština Varvarin je u svojoj strategiji socijalne zaštite kao prioritete stavila staralica, to je bilo, znači, u prošlom projektu rađeno, a sada mlade ljude. Tako da, to je problem koji je još davno prepoznat. To je proces jedan koji je dugoročan, koji se menja. Iz tog razloga mi smo najpre u okviru opštine formirali jedan intersektorski tim. Bratislav Dačić, brat naš, je predsednik intersektorskog tima i taj intersektorski tim ima zadatak prvo negde donese neka ozbiljna dokumenta, odrađena je analiza postojećeg stanja, pa će biti pravilnik, pa akcioni plan. I sad ono što je najvažnije, tim akcionim planom je predviđeno pružanje tih mera, to je rad sa decom, sa profesorima i svim aktivnim akterima društva, svim raspoloživim resursima u Varvarinu, a koji ih ima i koji su vrlo raspoloženi da rade na tom problemu. E, sada je to ono što je lepo i za oko i za naše sugrađane, to je to pruženje mera, rad sa decom, sa profesorima, sa stručnim službama u opštini Varvarine. Da, mi ćemo to obuhvatiti ne samo učenike, nije to neki ogroman broj učenika koji žele da napuste školu. Međutim, mi se borimo za svakog učenika i naravno nama je cilj da svi oni imaju adekvatno obrazovanje. Da ga usmerite na pravi put. Da, naravno, a ne samo da će biti, to su ogroman broj preventivnih mera, tu se podrazumeva, gde će biti uključeni ne samo učenici koji su preventivni
koje smo prepoznali kao učenike gde postoji potencijalna mogućnost da napuste proces obrazovanja, nego će biti uključeni njihovi školski drugovi gde će oni zajedno u nekim od radionici, od nekih programa koje već planiramo da budu uključeni, ne samo njihovi nastavnici, naravno i škole, nego će to biti daleko šire, možemo da kažemo celokupan taj društveni život u našoj opštini bit će uključen, jer ćemo sve ustanove i institucije uključiti, i srednju školu, naravno, i opštinsku upravu, opštinu Varvarin, zatim centar za socijalni rad, dom zdravlja, sve, da, i svako će na svoj način iz domena svoje stručnosti doprineti da celokupan program koji smo planirali bude adekvatno usmeren i da to bude da preventivne mere daju rezultat, a da ujedno i svi ostali ljudi steknu i da kažemo znatno šira znanja iz te oblasti i da to bude praktično korisno za sve, i za nastavnike i za sve ostale institucije o kojima smo sad govorili. Sada ste malo čas spomenuli da to i nije neki veliki broj mladih koji se odlučuju na prestanak školovanja, da tako kažem. U procentima koliko je to na teritoriji opštine Varvara? To je problem. Da. U Srbiji se to ne meri. Uh-huh. Zašto? Pa ne postoje instrumenti. Uh-huh. U tome je ovaj projekat inovativan. Mi želimo da nađemo instrument kojim ćemo da merimo, da izbrojimo, da detektujemo i jasno da izdvojimo decu u riziku da bi se njima bavili, znači, prevencijom, i one, da izmerimo one koji nisu nastavili obrazovanje. Nama je osnovno školsko obrazovanje obavezno, srednje školsko nije. Kada dete ne završi srednju školu, a u Varvarinu mi nemamo informaciju koliko je to dece. Srednja škola prima 150 đaka, gde su oni koji ne upišu u Varvarinu, gde su oni koji uopšte ne upišu. Oni u Varvarinu postaju tek vidljivi kad oforme porodicu i kad sa 26, 7, 8 godina postaju korisnici centra za socijalni rad. Mm-hmm. Mi želimo ovim projektom dodatno da nađemo instrument, mi to zovemo, napravit ćemo neku bazu podataka koja će biti na nekoj web platformi, koja će biti dostupna svima, gde će, sa određenim privilegijama, postoje znači i neka prava te dece, da ne može svako da vidi svaku informaciju, ali znaće se da, na primjer, onaj u osnovnoj školi razredni starešina, pedagog, psiholog vidi, tipa ako u domu zdravlja se stavi, na primjer, neka naznaka ili centar za socijalni rad da je dete u posebnoj zoni rizika i da se posebno obrati pažnje. Postoje deca koje kroz osnovnu školu prođu, a specijalna služba, profesori ne znaju da su deca u problemu zato što se ne izdvoje ocenama ili nedolaskom u školu. Nego jednostavno taj problem već u adolescenciji možda kulminira i postane vidljiv, ali zato služba pedagoška u srednjoj školi ne zna da je to dete sa problemom i na vreme ne reaguje prevencijom. Kada bi postala ta baza podataka, znači pedagog ili psiholog srednje škole bi mogao odmah nakon polaska, znači da ima informaciju da je dete u problemu, da posebno prati njegov rad, da poziva roditelje, staratelje, sad već u zavisnosti od situacije u kojoj se dete nalazi, tako da je to jedan od razloga. Jer vidite, u Varvarinu je prvo vrlo niska obrazovna struktura stanovništva, visoka nezaposlenost, nema ekonomskog i privrednog napretka. To su sve parametri koji pokazuju, nema adekvatnog, koji pokazuju da su oni u problemu. I znači ovo je neki koren, neka osnova, ali tako, neki temelj od kog treba početi. Opština Varvarin je stara opština i zaista znači su predstavnici opštine Varvarin rešili da krenu znači od temelja sa jednim vrlo ozbiljnim planom, ja mislim, koji će biti jedinstven u Srbiji. I koji će dati rezultate. Jeste, ja se nadam. Svaki rad urodi plodom, pa da bome, koji će biti jedinstven u Srbiji, mislim da bi trebalo da bude primer svim ostalim opštinama. Mi kada dobijemo informaciju na početku svake školske godine koje dete uopšte nije upisalo, pa evo, na primjer, postoje različiti konkursi u okviru, na primjer, nacionalne službe za zapošljavanje, obuke, privredne komore, naravno, obuke. Opština će imati mogućnost da poziva tu decu i te ljude. Znači, ajdemo da vidimo gde bi mogo, šta bi mogo, kako bi mogo. Tako da, ja mislim da rad, znači, na toj bazi podataka će nama prvenstveno prvo dati koliko je to tačno dece. Najveći je problem što mi ne znamo, mi i dalje ne možemo da ih izbrojimo. Ovim projektom se nadamo da dobijemo cifre koje ćemo kasnije moći
meriti i upoređivati. Da, i nama je ovde ovaj cilj isto tako, ovaj, ne ono bukvalno napuštanje ovaj škole, procesa obrazovanja, nego da učenici koji završe osnovnu školu, da oni upišu srednju školu, pogotovo što mi u Varvarinu imamo u srednju školu koja ima jako atraktivne smerove i ima naravno dovoljan broj mesta za sve učenike naših osnovnih škola. Jel se popuni kvota, izvinite što spremno? Upisna kvota. Upisna kvota se ovaj, u nekim smerovima popunjava, u nekim ne, ali mi ne možemo, mi u srednjoj škole utičemo na to tako što na vreme počnemo sa prezentacijom i mi roditeljima i učenicima naših osnovnih škola sa teritorije naše opštine prezentujemo i predstavljamo šta je to što srednja škola ima i što može da pruži. Inače, pored atraktivnih smerova, mi u srednjoj školi u Varvarinu imamo izuzetno dobre uslove za rad i za učenje, imamo izuzetno dobre rezultate naših učenika, tako da je to jedan od motiva da ostali učenici upisuju našu srednju školu, pogotovo što je to i ekonomski najisplativije, jer ne iziskuje neke velike troškove koliko to može da bude ukoliko učenici idu sa strane. I verujem da će i to u dovoljnoj meri motivisati učenike da se odluče za našu srednju školu, jer kažem, danas ostati samo sa osnovnim obrazovanjem, a da imate mogućnost da završite i srednju školu, mislim da je to jedan veliki problem i za društvo, i za lokalnu samoupravu, i za državu, i mi upravo na to idemo da motivišemo i roditelje i učenike da se odlučuju za da svoju decu upisuju, da praktično svi učenici koji završe osnovnu školu mogu, ako ne u četvrtom, mogu i u trećem stepenu, zato što mi imamo i odeljenja trećeg stepena, tako da sigurno da to može da bude dovoljan motiv za učenike. Jel delite mišljenje da bi vam roditelji te dece bile od velike koristi, jer prosto je neverovatno da dete završi samo osnovnu školu i da se cela priča tu završi? Pa naravno, pored učenika mi rekli smo, znači ne idemo samo na učenike, već je neophodno i roditeljima predstaviti. Da, roditeljima, nekad je to čak i važnije, zato što roditelji sigurno da u velikoj meri imaju uticaj na to kako će njihova deca nastaviti školovanje i sigurno je da će, ukoliko njima budemo na adekvatan način predstavili i značaj i mogućnosti koje pružamo, da će i oni pomoći oko toga. Razumeti. Da su oni, da, razumeti. I ja se radujem da će projekat koji naša opština Varvarin sprovodi, da će imati, verujem da ćemo zabeležiti uspeh i to ćemo već moći da vidimo na sledećem upisu. Možda ste vi na putu da otkrijete problem upravo te velike nezaposlenosti u opštini Varvarin, jer su to osobe koje nemaju nikakve kvalifikacije, je li tako? Pa to, naravno, čim imate nezaposleno lice bez kvalifikacije, ono je samim tim teško zaposlivo. Jasno. I sigurno je da će, pa na kraju krajeva zdravorazumski je zaključiti da će neko sa obrazovanjem mnogo lakše pronaći posao, a pogotovo što kažem dajemo mogućnost da isteknu to obrazovanje u jako dobrim uslovima. Ovaj projekat baš je zbog toga interesantan, kao što smo malo pre naglasili, da je on sveobuhvatan i da veliki broj ljudi obuhvata iz različitih segmenta društvenog života, tako da evo mi smo već sad u prilici da uskoro, ja mislim za nekih desetak dana, realizujemo i jedan deo ovog projekta koji se tiče edukacije nastavnika srednje škole, gde ćemo imati jednu radionicu, ili tako? To je ona, ajde, seminar. Da, seminar, da. Naravno, šta to znači, kakva edukacija? Pa, predviđeno je 6 edukacija za profesore škola, stručne službe i iz drugih sektora, adekvatne, znači centra socijalnih radova. Sve one koje smo naglasili malo. To su edukacije iz oblasti koje su njima potrebne baš na radu na prevenciji. Tada će biti 2 edukacije u opštini Varvarin za 30 polaznika. Ta svaka edukacija nosi određen broj poena koji je njima neophodan inače za rad, to više tašnice. Da, naravno, pošto ja radim u srednjoj školi, mi imamo, to je stručno usavršavanje, tako da će nastavnici u tom smislu imati mogućnost da te poene sakupe i preko ovog seminara koje će imati, sigurno da će biti jako i korisno. Da, radi se o toj nekoj verbalnoj komunikaciji između đaka i profesora, između koje je prvo najvažnije, znači odnos i ta komunikacija je, to su neki određeni nivoji, to je sad previše, ja bi više onako pomenula, znači radimo sa profesorima i njih, eto, na neki način edukuje, bit će neke unakrsne edukacije, na primjer, neka edukacija je isključivo namenjena, znači o nekoj određenoj struci, ali oni će imati pravo da kroz neke druge radionice to svoje znanje prenesu ljudima koji rade, znači radnicima iz drugih
sektora, jeste, jeste, tako da to znanje prinesu. Hoćemo da sve umrežimo, da bar budu informisani ko šta, kako radi, koje znanje ima, ali najvažnije je da će ti profesori koji budu bili na tim edukacijama najviše i raditi s decom kroz realizaciju tog akcionog plana, kroz različite aktivnosti koji su predviđene za ovu godinu i koje bi naravno trebalo da uđu u neke redovne aktivnosti u akcionim planovima u narednim godinama tog intersektorskog tima, pa možda bi eto to bilo interesantno malo o tom, pošto ja se nadam da, pošto će projekat trajati do decembra, da ćemo malo češće moći da vas izveštavamo. Naravno, češće vidimo dokle se stiglo. Kad je u pitanju intersektorski tim, on je po prvi put osnovan u našoj opštini i za nas je to isto bilo tako novo, ali uspevamo da odgovorimo tim zadacima i pre svega kad je u pitanju neka pravna regulativa, imamo sad ćemo svaki godin u stvari imati taj godin akcioni plan, plan aktivnosti koji će biti, ajde da kažemo, tako jedan spisak onih stvari koje planiramo da uradimo i koje ćemo pratiti plan, i truditi, da. I truditi se da u stvari to realizujemo. Tako da je to sigurno, za nas je to nekako novo, ali sigurno da će biti mnogo bolje nego da svega toga nije bilo. I mi ćemo kroz ceo taj naš rad učiti i pokušavati da što bolje to uradimo i verujem da ćemo u toku samog tog procesa i mi dolaziti do različitih ideja i lakše sve to raditi i da ćemo imati podršku naravno i učenika i roditelja, tako da verujem da ćemo uspeti. Ja verujem, to ipak Tašić malo bolje znali, on je predsednik tog intersektorskog tima. Profesor, tako da. Ali taj akcijalni plan je jedna plastična stvar koja će na osnovu rezultata i uopšte aktivnosti koje se budu radile u toku godine menjati ga za narednu godinu. To nije neki fiks, on može da evoluira, nadam se, na napred. Ono što je važno, da su deca oduševljena. Opština Varvarin je kroz tu donaciju svašta nešto pripremila, počevši od toga da će svaka škola prvo da ima neku određenu boju, pa sad prvo je njima simpatično, oni će imati svoje majice, pa timov je u različitim aktivnostima, divne poklone, takmičenja, literarna, da, jeste, znači biće literarno takmičenje, biće likovno takmičenje, pa ti pobednici, to će biti sve tako na neku temu koja će omogućiti njima da se čuje njihova reč, šta đačka reč, šta njima nedostaje u njihovom okruženju, pa će imati debatu sa predsednikom opštine, raspravljajući se s njim, ja želim to, on sa njima mora da objasni kako nema novca. Zovite da snimimo. Jeste, ali vrlo je važno da se zna da je sve to u cilju da Varvarin bude dobro mesto za život, jer ono ima, ja to opet, sad mi opet pravimo ja neku digresiju, ali pre jedno dve godine su nam bile neke gošće iz inostranstva, iz tri neke različite zemlje, oni su sve vreme držali za grudi, jao što je ovde lepo, jao što je ovde lepo. Ja sam Kruševljanka, ali verujte, Varvarin bi trebalo da bude za Kruševac ono što je Cambridge za London. Znači, ja sam majka jednog srednjoškolskog deteta, ja vidim, znači, da bi mi tamo bilo mnogo struko lakše da čuvam moje dete. Prvo, sve je zdravo. Sve je zdravo. Resursi su tak, mislim, imaš ti onu pijacu gde sve možeš da kupiš zdravo, sve je na dohvat ruke, ne moraš da, ne znam, pališ auto ovde, ja sad, možda smo razmaženi mi Kruševljani od Beograđana, ali ovde 10-15 minuta voziš dete do obdaništa, na primjer. Veliki grad, jeste. A tamo, regionalni centar. A ja časkom odem tamo do Varvarina za 20 minuta, ja bi radije, verujte mi, da živim u Varvarinu, a da dolazim na posao ovde. Ali zato kad mi dete ne dođe u 10-11 kući, da ja nemam, ne znam, 30 nekih za mene opasnih i neprijatnih lokacija da ga tražim, nego ja znam da su to neka 2-3 mesta gde on tu, da ja znam roditelje te dece, da ja znam tu decu s kojim se druži. Ja nisam ovde uvek u mogućnosti to da znam. Tako da, ovo je samo jedna od aktivnosti gde mi želimo stvarno Varvarin da predstavimo kao dobro mesto za život. Ja mislim da... Koliko Varvarin ima stanovnika? Opština Varvarin ima nešto preko 17.000 stanovnika, ali ja sad moram da se nadovežem na ovo što je Marija rekla. Nismo pričali o tome, niti smo se dogovarali. Ovo je bilo jako prijatno čuti. Ovo je jedna jako lepa reklama za opštinu Varvarin i za način, odnosno mogućnosti da se dobro živi u Varvarinu. Tako da mi Mariji dugujemo zahvalnost, ali zaista je tako kako je ona rekla i ja eto radujem se da je ona ta svoje iskustva podelila i sa gledocima ove emisije. Da bi Varvarin bio još lepši, zato ste i pokrenuli projekat Imam diplomu i slobodan sam, ali ono što sam negde pročitala dok sam se pripremala za ovu emisiju, to je da će biti formirana i dva kluba za korisnike.
Da, biće bolje, da. U domu kulture, u domu kulture želili smo malo i da decentralizujemo. U domu kulture će biti za neke, najde da kažem, škola iz Bošnjana, Varvarinske dve škole i Obreža, a Bačina i Krčin, tamo taj kraj, to je Temnički kraj. Gornji Temnić. Da, Gornji Temnić, oni će biti u Zalogovcu. To je jedna, ja mislim, škola koja pripada u Krčinu, tako, u Zalogovcu. Tako da će deca iz tog kraja ići u tu školu Zalogovac, koji ima mali broj đaka. Kao razmjena iskustva, druženje. Jeste, i tu će sve da se dešava. Zatim, u tim dečjim klubovima imaćemo uvek sve tako u paru, znači pobednici literarne sekcije bit će za taj region, pa imamo duple poklone, neće biti jedno prvo mesto u Varvarinu, nego sve po dva. Zatim, opremljene su školska, sad je to u fazi, znate, tu sad treba i dozvole, to se mora da bude legalno, lepo, sa dokumentacijom. Košarkaškim konstrukcijama, golovima, lopte. Da, što se tiče sportskih aktivnosti. Da, jeste, da. Snimat će se i filmovi, bit će filmsko bijenale, svaka škola će snimiti film. Bit će sekcije gde će učenici u stvari učestvovati i raditi na tome da snime određen film na neku adekvatnu temu i gde će tu moći da iskažu svoju kreativnost. A učenici su jako kreativni i kad im date takvu mogućnost, oni tu kreativnost jako lepo pokažu. Ja imam takvih iskustava da smo mi u srednjoj školi imali takvih i sličnih aktivnosti i ranije. Međutim, sad će ovo biti na jedan, da kažemo, znatno lakši način i sigurno da će biti primamljivije. A u okviru rada tih sekcija bit će uključeni učenici ne samo po različitog uzrasta, nego upravo ono što smo govorili, ono mapiranju i onoj analizi učenika, da će biti i učenici kod kojih prepoznamo neki rizik od tog ranog napuštanja škole, bit će uključeni u to zajedno sa učenicima kod kojih takav rizik ne prepoznamo. Pa će oni moći da se međusobno nadopunjuju i da zajednički rade sa svim ostalim svojim drugovima na realizaciji tih svojih kreativnih ideja koje će kasnije moći sa ponosom da prikažu i svim ostalima i da svi uživamo u tom. Lepo ste i da budu jako fino nagrađeni, jer su jako lepe nagrade pripremljene za sve njih, tako da će to biti dodatni motiv da oni nimalo ne štede tu svoju kreativnost. Lepo ste sve ovo kroz projekat smislili, dakle, kakvu realizaciju očekujete? Hoćete li uspeti u cilju koji ste zacrtali ispred vas? Ja mogu da kažem da ja na osnovu tih nekih parametara, tu jedan, taj projekat i taj ugovor je jedan vrlo ozbiljan dokument, vrlo, vrlo ozbiljan, da je tu svašta nešto definisano, pa i taj rezultat, da li smo ga ostvarili. Mi ne da nismo na dobrom putu, nego mi smo ga malte ne završili, mi sada ostajemo, nama ostaje sad sve ovo vreme, mislim, mi imamo i neke vremenske rezerve, ali potrošit ćemo ih na najbolje stvari. Mi sad imamo dosta vremena da se bavimo, s obzirom da ono što je bilo, ajde da kažem, esencija tog projekta, taj intersektorski tim i te aktivnosti kojima će se baviti taj intersektorski tim, to je sad završeno, to će vrlo lako sad da se realizuje, mi sada možemo da uživamo u ovom, što kod nas u projektu to zove pružanje mera korisnicima, ali baš u tim aktivnostima koji su vidljive za decu i za lokalnu zajednicu, da se nešto radi, tako da bit će tu mnogo, mnogo iznenađenja. Ja bi eto samo najavila da mi imamo za neku ideju da, na primjer, eto jednu aktivnost, ajde da kažemo to filmsko bijenale, da u okviru Doma kulture napravimo da to bude kao jedan festival dečijeg filma koji bi kasnije od sledeće, znači, godine mogao da krene, znači da bude na nivou regiona i Srbije, ne samo takmičenje, nego baš kao festival filma. Ja imam neku ideju da to nešto bude za dan opštine Varvarina, da se pre toga dešava, zato što kraj školske godine je vrlo nezgodan zbog upisa u srednje škole i sve to, ali na primjer da krenu od 1. septembra odmah projekcije tih filmova, a da se to je neki eventualno pobednik na dan opštine Varvarin proglasi, tako da ja eto u septembru, što se tiče tog filma i tog festivala, eto sad bar za to najavljam, bit će to i na leto puno aktivnosti, verujte mi, to je krenulo kao ajde nekih 5-6-7, nekim aktivnostima nismo pričali. To je preraslo u takve ideje koje svakodnevno mi u našoj kancelariji dobijemo. E, mogli bi ovo, mogli bi ono. Sve može. Jer zapisujete, da ne zaboravite. Pa ne, naravno, vi ne znate to, jer sve mora da bude praćeno dokumentima. Znači, to se sad otvorila jedna kutija iz koje samo izlazi ideje od strane profesora, od strane đaka. Uopšte, vidi se da
imaju bolju želju. Nismo mi ovde definitivno došli da dignemo kapacitete opštine, nego samo da ih aktiviramo. Jasno. Oni su postojali, to je nešto tu bilo uspavano i sve to. Tako da sam ja srećna što je menadžment opštine Varvarina, mogu da kažem, to menadžment prepozno, pazite, to su bile tri teme, oni su rekli ova. Možda bi neka druga tema rešila neke druge probleme vezano za, ajde da kažem, za socijalu ili nešto, ne. A verite, imaju puno problema, budžet im je mali, oni moraju da se oslanjaju na ovakve projekte da bi mogli da se finansiraju. Ja sam presrećna. Projekat je mnogo težak, ali je tako inovativan, tako budi emocije. I daje vam dobar vetar u leđa, ali samim tim da su svi se uključili, oni koji trebaju i koji su zaista prava podrška, bar kad je projekat. I sigurno da će kako vreme bude prolazilo, da to izazovi veće interesovanje i kod učenika i svih koje smo spomenuli, tako da verujem da, evo, malo pre kad smo govorili o tome, da li smo ispunili cilj, pa sigurno da samim tim što smo došli dovde, dokle smo došli sa ovim projektom, možemo reći da je u potpunosti ispunjen taj cilj, jer je to nešto što možda baš i nismo očekivali na početku da će na takav način biti sprovedeno, ali evo sad do samog kraja projekta sigurno da ćemo biti i u mnogo većoj meri zadovoljni. Godina je ispred vas, tako da kad ste za ovaj kratak period toliko ostvarili i realizovali, možemo da zamislimo šta će tek biti do decembra, dokle i traje onako zvanično, dakle završetak projekta. Spomenuli ste da ste profesor u srednjoj školi, ali ono što bih ja želela vas da pitam, da li je bilo nekih sadržaja u ranijem periodu u opštini Varvarin za učenike u školama, možda u samoj opštini, da, naravno, odnosno sredini? Naravno, bilo je, mi smo, pošto ja sad mogu da pričam iz oba ugla, zato mi smo se iz lokalne samouprave uvijek trudili da budemo, da u velikoj meri dajemo mogućnost školama da funkcionišu na adekvatan način. I malo pre kad sam spomenuo da naša srednja škola u Varvarinu jako je dobro opremljena, jako dobro funkcioniše, to je naravno deo te neke zajedničke saradnje. E sad, opština, naša opština je prepoznala da je najbolji motiv da učenike, da ih motiviše da uče, da mi nagradimo one koji su uspešni. Pa smo mi to uvek svake godine nesebično radili, pogotovo kad je dan opštine, mi smo imali sreću da smo imali koga u stvari da nagradimo, jer su naši učenici i učenici srednje škole i učenici osnovnih škola, što je jako zanimljivo, postizali velike rezultate na takvim učenjima čiji organizator Ministarstvo prosvete Republike Srbije. Oni su tamo predstavljali našu opštinu, predstavljali su svoje škole i postigli velike rezultate. Kad kažem velike rezultate, mislim na prvo, drugo ili treće mesto, odnosno nagradu na republičkim takmičenjima, i čak smo imali zanimljive situacije da naš učenik, na primjer, osvoji prvo mesto na republičkom takmičenju i da ostale kolege i ostali učenici pitaju, pa gde je u stvari Varvarin? A učenik je osvojio prvo mesto, tako da smo mi bili ponosni na te učenike uvek i uvek smo rado pomagali. I ne samo to, nego smo ih podržavali kasnije, pošto je Varvarin mala opština, mi smo se trudili da sve naše studente koji studiraju širom Srbije, da im u što većoj meri pomognemo na različite načine i kroz stipendije i kroz drugu vrstu pomoći, tako da ja, onako, pošto te studente koji su naši bivši učenici poznajem, oni su jako zadovoljni načinom na koji mi to realizujemo, a mi se trudimo opet svake godine da to poboljšamo, pa smo tako ove godine i povećali te izdatke koje mi računamo kao neku investiciju u stvari, jer to nikako ne može da bude trošak. Mi smo srećni i ponosni na sve naše učenike koji su uspešni i želimo da imamo što veći broj takvih učenika. Mi ćemo samo ovde da zastanemo kada je projekat u pitanju, da ostavimo za neki naredni put, kad malo više ovako zaživi, kad se bolje realizuje, da vidimo dokle ste stigli. A ono što bih možda za kraj ovog našeg večerašnjeg razgovora vas pitala, da li možda imate neku poruku upravo za tu decu koje se dvome da završe osnovnu školu, i šta biste im poručili? Pa ja mislim da nema veliki problem u Varvarinu sa završavanjem osnovne škole, ima problem sa srednjom, baš te tako i zovem, imam diplomu i slobodan sam. Pa ja, deca kad imaju problema, ona odustaju od škole. Ja želim da im kažem u opštini Varvarin da oni zaista, ako su u problemu, imaju kome tamo da se obrate. Njihove stručne službe, pedagozi, psiholozi, njima nije treba ovaj projekat da budu, hajde da kažem, ustremljeni na taj problem, da se njim bave. Ali ono što sam ja videla, njima je zaista stalo. Samo deca treba da se otvore. Deca sa problemom
su malo zatvorenija i kažem vam, kroz školu prođu, a da oni ne znaju da su u problemu zato što nisu ti neki parametri skočili. Ja mislim da se samo jave stručnoj službi. U Varvarinu imaju s kim da rade. Eto, ja sigurno da ćemo ovim projektom uspeti da tamo gde postoje dilema kod učenika da ih ubedimo da upišu srednju školu, da je završe. Mi ćemo se potruditi da još bolje uslove stvorimo i verujem da ćemo ih u dovoljnoj meri motivisati, a samim tim što smo što živimo u društvu koje jednostavno ja ne mogu da zamislim da može da funkcioniše bez obrazovanja, mislim da će mi to biti dovoljan motiv i verujem da će se i situacija u našoj opštini, pre svega mislim na ekonomsku i privrednu situaciju kao i u celoj Republici Srbiji, kretati nabolje i da će oni imati i tu motiv da stekne obrazovanje i da sebi izgrađuju kroz proces obrazovanja. I nadovezaću se na ono što je Marija malo pre spomenula, da je Varvarin, odnosno opština Varvarin, da je jedno jako lepo mesto. To mesto će biti još lepše kad u njemu bude živao veliki broj zadovoljnih i srećnih ljudi, a verujem da bez obrazovanja tako nešto nećemo moći da očekujemo i baš je to nešto što će nam omogućiti da ubedimo naše učenike da se obrazuju. Šta da vam kažem, osim hvala vam na gostovanju, hvala vam što ste bili gosti hvala emisije Kruševac, realno naše televizije i srećno vam bilo. Hvala. Poštovani gledalci, dok vam ja kažem ko sutra neće imati struju, samo ću zamoliti kolegu u realizaciji da pripremi dva priloga vezano za donacije. Dakle, prema saopštenju koje smo dobili iz elektrodistribucije Kruševac, sutra od 8.30 do 14.30 ili od 8.30 do 14.30 bez električne energije bit će deo naseljenog mesta Đunis i Jasika. 8.30 do 14.30, dakle deo naseljenog mesta Mrmoš, Španjevac, Dobroljupci, opština Aleksandrovac, od 8.30 do 14.30 deo naseljenog mesta Boranče, a u vremenu od 10 do 13 časova deo naseljenog mesta Parcane, opština Varvarin. Inače, grad Kruševac biće domaćin pete skupštine mreže Civinec, Slovenija, Hrvatska, Jugoistočna Evropa, koja se održava sutra, 23. februara u zgradi Narodnog muzeja, skupština, zapravo sednica Skupštine Civinet počinje u 10 časova i 15 minuta. E, to je što se tih nekih bitnih informacija tiče, ponovit ću ja ovo do kraja emisije još jednom, a za dva dana dve donacije, naime farmer iz Sebečevca pomogao je porodici sa Kosova i Metohije, a Kruševačka televizija plus donirala je dušeke Kruševačkom porodilištu. Da pogledamo priloge. Gledajući televizijski prenos višesatnog razgovora predsjednika Republike Aleksandra Vučića i njegovih saradnika sa stanovnicima Kosova i Metohije, koji su i pored svih nedaća ostali na svojim ognjištima, nadajući se boljem životu, ali i tražeći pomoć, odazvali su se i naši sugrađani. Storčar rekorder, osvajač više nagrada na domaćim i međunarodnim sajmovima za grla koja gaju svojim stajama, Borjan Simonović iz Sebečevca, odlučuje da mladom domaćinu Milanu Kovačeviću iz sela Banje kod Srbice donira rasno grlo junicu čija je vrednost na tržištu veća od 2000 evra. Ovaj humani čovek i do sada je učestvovao u sličnim akcijama. Ja sam gledao televiziju i u onom momentu kada je Milan Kovačević, dečko iz Banje, zatražio vrlo skromnu donaciju da mu se pomogne da ostane na Kosovu, da prehrani svoju porodicu, pominjući jagnjiće, prasići nešto, ja u istog momenta mi se pobudilo nešto u sebi, zato što je skroman, i ja sam poslao poruku gospodinu Gašiću da ću da doniram jednu junicu. Znači, to je bio motiv, onako mi se to sažalilo. Kada on nije tražio posao, nije tražio neke pare, šta ja znam, kao ostali, znači on je tražio nešto gde može od svoga rada da živi, da opstane, da prehrani svoju porodicu, i ja sam u tom momentu donao takvu odluku i ostao sam dosledan tome, i evo danas smo dočekali, pored tih problema, da ispratimo njemu pošiljku. Ja sam još pre 3-4 dana slikao grlo, on tačno zna, čak sam mu pružio mogućnost da bira. Ponudio sam mu više komada koje on hoće da izabere. On je bio skroman i rekao, evo to grlo mi pošaljite, i evo ja mu šaljem to, neka mu je sa srećom, u zdravlju da živi, dugo godina da eksploatiše, da napravi jednu dobru farmicu. Ja sam mu rekao i pomoći ću mu oko recepture, kako da hrani. To je grlo koje će da ima visoku proizvodnju. Njegovi roditelji su vrhunska grla, vi znate, ja sa godinama
šampiona sajma u Kruševcu i ovde, znači od srca ja i moja porodica poklanjamo njemu ovu junicu. Ni donirati nije lako, jer su za bezbedan transport bila neophodna i brojna dokumenta. Moraju ljudi da čekaju, ne mogu odmah da idu, jer problemi su u veterinarskoj inspekciji, pošto mora da se obezbede papirologija da bi ono legalno prešlo na Kosovo i da bi se ja time razdužio, da ne bi bio u problemu sutra dan da plaćam kazne ili da odem u pasivan status. Ja bih tu se zahvalio gospodinu Draganu Janiću, direktoru veterinarske stanice, koji stvarno je zalegao od srca da se ovaj problem reši. Sledeći ovaj primer, akciji se priključuje privatni preduzetnik Radiša Šiljić iz Malog Golovoda, koji je ovom prilikom na Kosovo poslao zatezače za uzgoj malina i kupina, čija je vrednost oko 600 evra. Povodom one emisije koje je naš predsednik dole održao u onom sastanku i vidio sam da ljudi hoće da posade maline i kupine, a pošto ja proizvodim te zatezače za žicu, ja sam rešio to da pomognem tim ljudima, tako da ovo da 10 ari ima da se zategne, da se postavi ta žica, da bi njima olakšao neki taj život, jer oni, ti hrabri ljudi koji žive od danas do sutra, strahujući za svaki dan, svaki čas, svaki dan svog života dole, a ne samo da sebe dole brane našu Srbiju, tako da to sam rešio da im pomognem, da mogu oni da lakše žive i da lakše podnesu tu svoju nedaću koju se dole nalaze. Ja bih voleo kad bi se što više ljudi pridružilo tome, jer mi to u suštini branimo i našu Srbiju dole pomažući njima, jer to su stvarno plemeniti ljudi koji nisu prodali svoje imanje, svoje kuće, da bi to napustili neko su ostali dole na svom ognjištu. Da ništa nije slučajno potvrđuje podatak da je na braniku otadžbine na Kosovu život izgubio Šiljićev brat, a Boren Simonović proveo 3 meseca baš u selu Banje gde je i poslao donaciju. Ovo je ujedno i poziv svim ljudima koji su mogućnosti da pomognu srpskom življu na Kosovu i Metohiji. Na donaciji direktoru Kruševačke televizije Plus Vladanu Gašiću zahvalila se direktorka opšte bolnice Vesna Stević-Gajić uz poruku da očekuje da broj novorođenih beba u Kruševačkom porodilištu bude još veći. Danas smo se okupili jednim lepim povodom. Mladi gospodin Vladan Gašić je poklonio porodilištu opšte bolnice Kruševac 40 dušeka za dečije krevetiće, koji će svakako ulepšati boravak našim najmlađim sugrađanima koji se rađaju u ovom porodilištu. U protekloj godini ih je bilo 1615. Želela bih da se u ime radnika porodilišta i opšte bolnice Kruševac, kao i u svoje lično ime, zahvalila našem mladom darodavcu sa željom da se u ovom gradu rađa što više beba. Ovo je druga donacija Televizije Plus u poslednjih par meseci. Podsećamo da je krajem prošle godine ova medijska kuća finansirala kupovinu bele tehnike i opreme za stan koji je Centar za socijalni rad dao na korišćenje mladiću bez roditeljskog staranja koji je izašao iz sistema socijalne zaštite. Kao što vi znate, ovo je već druga akcija preko Televizije Plus koja mi kroz našu novogodišnju čestitku skupljamo jedan deo novca, odvajamo za humanitarne svrhe, tako da ovog puta smo se odlučili da to bude porodilište i da kroz ove dušeke zanovimo da uslovi budu što adekvatni za naše najmlađe članove, naše buduće sugrađane. Akušersko ginekološko odeljenje u Kruševcu je adekvatno opremljeno, ali je uvek potrebno obnavljanje aparata i opreme, istakao je načelnik Blagoje Milovanović i dodao da je prioritet nabavka još jednog ultrazvučnog aparata. Inače, u prošloj godini u Kruševačkom porodilištu rođeno je 1615 beba. Polako emisiju privodimo kraju. Još jednom da ponovim za sve vas koji se niste na vreme uključili dakle, u naš program, da je Nacionalna služba za zapošljavanje obavestila javnost da će preko poštanske štedionice izvršiti isplatu redovne novčane naknade nezaposlenim licima za mesec januar 2018. godine. Isplata počinje sutra, dakle 23. februara, a da će privremenu novčanu naknadu za januar 2018. za lica koja žive na i izvan teritorije AP Kosova i Metohije isplata početi
početi u subotu 24. februara. Još jednom da podsjetim da se detaljnije raspitate svi vi koji ste zainteresovani za programe mera aktivne politike zapošljavanja koje je raspisala Nacionalna služba za zapošljavanje iz sopstvenih sredstava, to jest iz doprinosa. U pitanju su 8 programa, dakle sve bliže informacije možete dobiti u Kruševačkoj filijali Nacionalne službe za zapošljavanje ili na sajtu ove institucije. Ono što još trebam da vam kažem da su pripreme za 25. jubilarni Kopaonik Biznis Forum koji će se održati od 4. do 7. marta u hotelu Grand na Kopaoniku da se pripreme, dakle, privode kraju. Učešće je potvrdio i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić koji će imati izlaganje drugog dana foruma, odnosno 6. marta. U zvaničnom programu Srpskog Davosa učestvovaće i Sam Fabrizi, ambasador Evropske unije, kao i Tanja Miščević, direktorka Kancelarije za pridruživanje Evropskoj uniji. Dolazak na forum potvrdili su i ambasadori iz Sjedinjenih Američkih Država, iz Nemačke, Holandije, Ujedinjenih Arapskih Emirata, Indije i Indonezije. Prvi put ove godine Kopaonik Biznis Forum trajaće 4 dana, a tema je šta posle fiskalne konsolidacije, odnosno kako fiskalnu stabilnost merama ekonomske politike pretvoriti u održiv rast i razvoj. Pre zaključaka 7. marta izlaganje će imati i premijerka Srbije Ana Brnabić. Još jednom da ponovim, ko će sutra ostati bez električne energije, dakle od 8:30 do 14:30, bez struje bit će deo naseljenog mesta Đunis i Jasika, u istom vremenskom intervalu, dakle od 8:30 do 14:30, deo naseljenog mesta Mrmo, Španjevac, Dobroljupci, opština Aleksandrovac, od 8:30 do 14:30 opština Brus, deo naseljenog mesta Borance. U vremenu od 10 do 13 časova bez struje bit će deo naseljenog mesta Parcane u opštini Varvarin. Inače, još jedna informacija dolazi iz gradskog vodovoda. Ulaganjem sopstvenih sredstava za efikasni rad na terenu, javno komunalno preduzeće Vodovod Kruševac nabavilo je nova vozila namenjena za održavanje vodovodne i kanalizacione mreže. Gradski vodovod sprovodio je postupak javne nabavke i tom prilikom izvršena je nabavka 3 vozila marke Fiat Doblo Pickup. Sredstva uložena u obnovu voznog parka su značajna za razvoj delatnosti kojim se ovo preduzeće bavi, a samim tim i bržem i kvalitetnim radu zaposlenih na terenu. Za slučaj da imate neku intervenciju, a potrebna vam je ekipa gradskog vodovoda koja je nadležna za to, s obzirom da su obnovili vozni park, verovatno će to biti i kvalitetnije i brže doći do mesta kog su zvali. Centar Ministarstva odbrane Kruševac poziva na rekrutaciju mladiće rođene 2000. godine. Uvođenjem u vojnu evidenciju vršit će se svakog dana od 9 do 14 časova do 28. februara. Malo kulture u našem gradu, turistička organizacija grada Kruševca i specijalna Ribarska banja predstavit će turističku ponudu grada Kruševca i okoline na 40. međunarodnom sajmu turizma u Beogradu koji je počeo danas, trajaće do 25. februara u hali 4 Beogradskog sajma. Inače, večeras od 19 časova u Kruševačkom pozorištu bit će promovisana knjiga autorke Darije Stanković pod nazivom Žena sa umom boje izlazećeg sunca. Što se repertoara Kruševačkog pozorišta tiče, sutra je na repertoaru predstava, dakle sutra u petak 23. od 20 časova Kabare Čeka i Bre, po tekstu Momčila Stanojevića u režiji Branislava Nedića. Ja mislim da smo mi, još samo kad se kada ne zaboravim, dakle sutra u petak 23. februara od 18 časova u klubu Kulturnog centra Kruševac, redovno na repertoaru, biće održano književno muzičko veče u okviru koga će biti predstavljena knjiga, gitara i pesma autora Milana Bate Petrovića. To je to što smo mi pripremili za večeras. Meni ostaje još samo da vas podsjetim i da vas informišem, ako tako mogu da kažem, da sve vaše predloge, sugestije, zanimljive fotografije koje ste napravili u našem gradu možete nam pisati i poslati na naš mail kruševacrealno@gmail.com. Ukoliko ste nešto propustili od informacija, možete posjetiti naš sajt www.jefimija.tv ili, pošto su društvene mreže aktuelne u današnje vreme, možete posjetiti na Facebooku i našu Facebook stranicu TV Jefimija. Za par minuta počinje dnevnik. Ja vam se zahvaljujem na pažnji. Hvala vam što ste bili večeras sa nama. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno veče i svako dobro.